31-31, надпревар после на от групната фаза. Кои се вашите импресии од овој дуел? Па, тешко, мислам да сме своју шансу пропустили утакмицама из Барселоном и Слевеном, ние сме водили 4 разлике и на крају нисмо успели узат бодове. Данас смо ишли у Вардар, стварно, како се каже, потуч се, ич на победу, ево, фалила нам, јан гол је фалио, али колко знам, ево и Кристијан штад је победио Загреб, тако да нам ништа не би значило, и Кристијан штиде далје. Па на данашњу утакмицу је, мислим, сви знамо, Вардар је првак Европе, још увјек актуални и има феноменалну екипу, феноменалног тренера. И увек кад играш с нима мораш дати свој макс и 100%, и мислим да смо данас то показали. И поносен сам на своје дечке, стварно смо се борили од преда до задње минута. Ваши прогнози за Вардар за ова сезона? Играју одлично, стварно не знам кој би издвојио овога, ако овако настава и то Final Four је ту и онда је све могуће. Може се поновити, освајање.